Dule, ajde baš da počnemo od toga. Pre utakmice igrači izgleda ne vole mnogo da vide. Šta je problem? Pa ne, nije tako, nego posvećeni smo treningu. Ne zameram ja to. Ima igrača koji vole, koji ne vole. To je unutrašnje nešto. Pa posvećeni smo treningu, pa možda zbog toga da ne remetimo koncentraciju i to. Dobro. Ja se nadam da će ovaj derbi proteći na način kako su većina derbija naših protekli. Jeste napredak uvek nama neugodan, ali ta želja da budemo gore u vrhu, ta atmosfera koju imamo, ja mislim, i atmosfera u publici će nadjačati sve ostalo. Pa napredak je, delimo treće, četvrto mesto sa njima, derbi ovog kola, možda i lige. No, sigurno naš južni derbi. Igrali smo dosta puta sa njima, uvek je bilo neizvesno i teško. Isto tako, neće biti lako ni u subotu, jer dolaze veoma motivisani. U vrhu smo i mi i oni, bit će sigurno jedna dobra utakmica. Nadam se da će tribine biti ispunjene, kao i što su do sad bile, da nam pruže podršku da dobijemo taj meč. Dobro, ali ja mislim da oni ipak dolaze psihički opterećeni od nas. Mi igramo kući, na kraj krajeva imamo dobru ekipu, imamo dobru atmosferu. Sve bi to trebalo da rezultira. Da, to je jedna naša velika prednost što igramo pred našom publikom. Njima verovatno još veći pritisak. Nadamo se da ćemo izaći kao pobednik iz tog meča. Jer imamo dobru ekipu, imamo dobru atmosferu, imamo sve što bi trebalo da taj meč dobijemo. Razigrao se, da tako kažem, tvoje trojke su se vratile prošle subote. To doživljavaš kao nešto, razbio si maler s obzirom na onu prvu utakmicu. Kad je bilo i teško, tvoj bivši klubski drug, dobro su te čuvali. Da, trebalo je malo vremena posle ove pauze da se malo uđe u šut i u trening, tako da mislim da će sve ići svojim tokom. Dobro, mnogo je važno da dođe publika, se napuni hala i da ovo dobijemo kako bi nadalje gledali sa vrha, da tako kažem, na prvenstvu. Naravno, veoma je bitno da publika dođe u što većem broju kao što je dolazila i do sad. Mnogo nam znači ta podrška sa tribina i oni su naš šesti igrač, da kažem drugo. Koliko vidim, atmosfera je dobra, svi su zdravi. Da, svi smo zdravi, hvala Bogu, nema povreda, nema bolesti i bit ćemo kompletni za subotu. Idemo da dobijemo. Naravno.